Znači nisam se javljao, a sad se javljam s ovim videom koji želim da nešto kažem. I to nešto kažem u kameru koju stvar, jednu stvar što najbolje da niko od vas to ne radi i da se samo ganite toga i da napravite pare neđe drugo. Znači, možda ste čuli situaciju što je baka prava se iskocku sve svoje pare, znači sve što je imao. Sam je rekao, sam je objavio na story, niko nije to izmislio, niti je neka laž. Čak i njegovi drugari ili ti ga njegovi bivši drugari to pričaju kao iskocku sve pare, bla bla bla. I sad čovjek nema ništa, prodaje Lamborghinija, znači čak sam vidio i to da prodaje Lamborghinija, da je stavio na oglase 200.000 eura. Znači čovjek nekako sam mora da dobije neke pare da bi mogu opet nešto napraviti. Ali, zbog jebene kocke što je on bio dobivo od toga i onda ga normalno više nije krenulo, on je ulago još i tako je sjebao sve svoje pare. Tako da ljudi moji, jedna pouka, nemojte da kockate, kockanje je obično sranje, ako želite već da kockate, onda nemojte kockati s pravim parama, nego kockate, imate one igre onako bez veze sa nekim kojincima i tu probajte kockati, mislim ono, nemaš tu ništa pravo dobiti, ali opet, eto, ako želite tu da probate, probajte tako, a ovako pravo kockanje, to nemojte nikada raditi, zato što sam bez se sebe uvući probleme, možda svoju porodicu, familiju, nebitno, ali kockanje nemojte nikada raditi. Možete sve da izgubite, baka prasna je pravi primjer, jedini primjer zašto da ne kockamo. Nije bitno, kad je neko youtuber bla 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 i njemu ta kockarca plati mnogo para da on nju reklamiše, jebeš pare kuras, radi svoje, ako već snimaš za YouTube zarađuješ, zaradi pregledu nekih normalnih sponzora, neke igrice, nešto, majice, tamo bla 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 bla, ali samo nemojte kocku uzimati. Znači, to je pouka jedna koju ja nikad nisam probao da kockam, niti ću da probam. Dobro, nekad igram one srećke tu, ali to nije nikad ono, nešto puno. Dadneš 2 eura, 4 eura, to je to. Ali sam neke velike svote, to nikad. Hvala puno što ste gledali, lajkujte što je gledaj fleke, buras, ne mogu se mirati. Lajkujte, vidimo na sljedećem klipu.